kažu da sam i na uvodnom delu ponavljam se povedali za godovi ministarki i ljudima i sada gradova i opština što su uopšte organizovali ovako jedan skup ovde u našem gradu gde imamo u neposrednom razgovoru sa njima pitanja, da postavimo pitanje o mogućnost da se informišemo o svemu onome što praktično nismo ni znali, kakav je plan, kakva je strategija i kako do toga da dođemo i naravno da će Zrenjanin učestvovati zajedno sa partnerima iz pokrajine i Republike, nevladinog sektora, a i drugih organizacija i ustanova u realizaciji svih ovih strateških planova. Naravno da je jedan od najvećih problema u celoj Srbiji, tako i u Zrenjaninu, iseljavanje, odlazak mladih ljudi i mislim da tom problemu moramo još aktivnije, još sadržajnije i još više da se posvetimo i nekoliko akcija koji će biti pre svega prepoznati u novom budžetu za sledeću godinu, sledeći narednih godina ćemo raditi baš u našem radu.